Sajte, ne dozvolite da vaš favorit ispadne već večeras uoči superfinala. Evo me. Nastavljamo dalje. Pozvao sam gledaoce da glasaju i da ne dozvole da neko od vas, koga oni podržavaju i žele, ne ispadne baš večeras uoči superfinala koji će biti održano sutra uveče. Hajde da čujemo zbog čega bi trebalo da pobedi Jelena Marinković. Jelena, dobar dan. Dobar dan, Darko. Ja ne znam, potpuno sam i dekoncentrisana, uspavana. Ako možeš da mi pomogneš sa svojim pitanjima, pa ću valjda nešto ispričati. Pa, pitanje je vrlo jednostavno. Zbog čega smatraš da bi gledalci trebalo za tebe da glasaju i tebe proglase pobednicom elite? Pa, verovatno zato što sam lažno moralna gromada, zato što sam nemoralna osoba i pretpostavljam da im se zato dopadam takva, pa sam još uvek ovde. Inače, ja sam očekivala još davno da napustim ovu sezonu. To su bila neka moja predviđanja i drugih ljudi. Međutim, često su me optuživali za stvari. Nisam se nešto preterano ni branila, ali evo sada, pred kraj, kada sam napravila najnemoralniji postupak u istoriji realitija, kako kažu ljudi, pretpostavljam da bi trebalo da me izbace, ali ja naravno moram da pozovem ljude da glasaju za mene, kogod da glasa za ovu nemoralnu osobu. Ukratko. Dobro, sad malo se služiš ironijom i sarkazmom. Pa dobro, zašto da ne, nije ironija. Ali trebalo bi da budeš iskrena. I evo, pitaću te ja, da li smatraš da većinski ta glasačka publika i publika televizijska je to što se tebi desilo, što si zapravo uradila? Da li prepoznaju to i vrednuju kao nemoral ili kao ženu koja je oživela i koja je odlučila da ide za svojim srcem i da prosto bez tih nekih društvenih normi, stega i straha od osude uzme život u svoje ruke? Pa ne znam, iskreno, pretpostavljam da ima jedno i drugo kod ljudi, da ljudi neko doživljava baš tako kao što si ti rekao, neko doživljava baš onako kao što sam ja izgovorila kroz ironiju ili istinu. Ja sam rekao obe stvari. Tako je, tako je. U stvari ti si rekao obe stvari, da. Pretpostavljam i jedno i drugo, ima ljudi koji vole i nas nemoralne, nešto im se dopada kod nas, opet kažem, nisam ironična, neko potpuno iskrena. A smatraš sebe nemoralnom osobom? Pa sa ovim postupkom očigledno da jesam nemoralna, nisam do sada sebe nikada smatrala nemoralnom osobom, nisam nikad bila ovako neiskrena i nisam nikada uradila neku stvar krijući od drugih. Sada mi se prvi put to desilo baš ovako, na ovakav način i to ovde. I smatram da je to jako nemoralan postupak, ali u životu sebe nikada nisam smatrala nemoralnom osobom za stvari koje sam radila i onako kako sam išla kroz život za svoje postupke. Uvek sam gledala da nešto bude fer i pošteno prema ljudima, šta god to bilo, makar i nešto surovo. Kojim kvalitetima ili kojim osobinama generalno si se ti izdvojila u odnosu na druge učesnike, te bi s toga gledaoci trebalo baš za tebe da glasa? Pa, ja uvek ističem dve, tri osobine, mislim, to osobine i ono što sam ja, iako ljudi stalno jauču, leleču ovde i osporavaju mi to. Ja sam obrazovana žena, inteligentna sam, to su stvari koje uvek ističem kod sebe i na to sam najponosnija, bez dobacivanja samo. Na to sam najponosnija uvek i to je nešto što niko ne može ni da ti oduzme, ni da ti ospori. Samo možeš da ih nerviraš kao sada, da im se stvaraju bore na čelu, pa posle mora botoks odmah kad se izađe da se odradi. Ali dobro, odradit ću, ja nema veze. Možda i zlatne niti. Za mene je rano, još ja nisam u poznim godinama. Pošto vidim da glava te dobacuje sve vreme, ja sam... Opet ponavljam, obrazovana žena, inteligentna. Pusti moj da kaže. Čekam da vidim tvoju fakultetsku. Izvoli. Bre, budalo. Ja sam obrazovana, inteligentna žena. Obrati se gledalcima, mani Milenu Krčavendu. Pa budala, dobaci sve vreme. Već sam rekla, Darko. Ne znam kakav problem. Ne držite Milena ovde, nego te drže gledalci. Obrati se, Jelena, gledalcima. Pa evo, obraćam se svim tim ljudima koji iz nekog od ovih razloga su i do sada glasali za mene. Neka glasaju i sada da eventualno ne ispadnem večeras, mada bi ja to volela, ali stvar je da ako sam došla do ovde, naravno svi pozivamo svoje glasače da glasaju. I treba. I svi ste zaslužili da budete u superfinalu, ali odluka je na gledaocima. Dobro, samo da nam žrtve kao juče ne patetišu, pa posle kažu ipak glasajte za mene. Dobro, hvala, hvala Jelena. Vreme je da čujemo zbog čega bi Ivan Marinković trebalo da bude pobednik elite. Ivane, dobar dan. Dobar dan svim gledalcima, evo posljednja naša emisija
sa vama voditeljima ovde za stolom. S jedne strane mi je drago, s druge nije uvijek. I kad god pomešano osjećanje. Da, kad god jedva čekamo da vam vidimo leđa, onda me uhvati ta reality euforija. Ja volim reality, ja volim da učestvujem u ovakvim programima, ja volim sebe da pokazujem na različite načine, i volim testiraš. Sebe da testiram, uzeo si mi reč iz usta i sve je to život i meni je to super. Tako da se nadam da ću i sledeće godine biti ovde. A zašto ja zaslužujem da pobedim? Ja zaslužujem da pobedim zato što sam pokazao ono što pokazujem već godinama, sa svim svojim manama i vrlinama. Ne želim sebe da hvalim i da ističem svoje vrline, a ne želim i mane, jer su i gledaoci već godinama nazad gledali. Zaslužujem da pobedim zato što sam ovu sezonu doživeo kao specifično i mislim da mi se ovakve stvari više nikada neće desiti. Iako je na izgled bilo potpuno suprotno, mislim da sam bio od većine učesnika zadnja rupa na svirali ovog duvačkog orkestra, a evo na kraju sam ispao neka prva rupa u kojoj se sve onako usulo ili slilo. Zaslužujem da pobedim zato što sam minimum 3 meseca, a možda i više, da ne pričam o tome da sam godinama bio i vodonoša, dok su se drugi češali od druge. Zaslužujem da pobedim zato što sam bio neko ko je bio iskren, veran i lojalan suprug svoje žene koju sam doveo ovde. Zaslužujem da pobedim zato što sam bio slepac koji ništa nije video, koji je bio slep pred očima. Zaslužujem da pobedim zato što nisam prevario, zato što nisam izdao svoju životnu saputnicu. Zaslužujem da pobedim zato što sam ostao od prvog do poslednjeg trenutka ove sezone veran i odan prijateljima koje sam izabrao prvog dana, pa evo do poslednjeg. Zaslužujem da pobedim zato što sam jako retko menjao stavove, a još manje mišljenja. Zaslužujem da pobedim zato što ću vrlo verovatno krenuti u još jedan novi život, u još jedan deo svog života, novu etapu svog života, na što sam negde otprilike navikao. Zaslužujem da pobedim zato što su se koplja slomila na meni i što to stoički koliko toliko podnosim. Zaslužujem da pobedim zato što sam pokazao i te svoje loše strane kojima se baš i ne ponosim. Zaslužujem da pobedim zato što znam da posjedujem ono što jedan kompletan reality učesnik treba da ima. I eto, to bi otprilike bilo to da se dalje ne naftim. Eto, imaš priliku da se direktno po poslednji put ovako, da kažem, zvanično obratiš svojim glasačima. Osim što ću se, naravno, nešto slično kao što je Matora rekla, ja godinama unazad imam tu neku vrstu blama da često pozivam svoju grupu šmekere i da ih često pozdravljam. Osim te moje konstantne i standardne podrške koju ne moram non stop da pozivam i da im se obraćam i da ih molim, evo, pozvat ću sve ostale glasače koje sam imao svih ovih godina, a mimo su grupe šmekeri, pozvat ću i one koji su se pronašli u ovih poslednjih 15-20 dana ili koji su gledali mene budalu 3 meseca dok sam sa jedne strane radio sve ono što jedan lojalan suprug radi, a sa druge strane imao nevernu suprugu koja mi je radila iza leđa. Pozvat ću sve napuštene muškarce u ovom trenutku, pozvat ću sve ljude koji se prepoznaju u ovoj mojej situaciji. Pozvaću sve samce, jer uskoro idem da živim sam. Pozvaću sve ljude koji se poistovećuju, jer smatram da ovo, osim toga što jeste jedan novi početak, ja nisam lažan, nisam neiskren, ne umem da glumim u ovim situacijama da mi je dobro ili nešto slično.
Tako da, eto, pozvaću sve ljude koji me vole, koji me podržavaju, da glasaju večera za mene, da što pre, šalim se, da ostanem. Da. I evo da iskoristim priliku da još jedan put podsjetim samo svog kuma, da se nadam da je sve u redu sa ključevima i da me to čeka ako večeras ispadnem. Hvala ti, Ivane, srećno i tebi. Jelena, ne znam da sam ti rekao srećno. Da posle ne kaže, meni samo nije rekao zbog čega bi trebalo pobedi Uroš Rajačić. Uroše, dobar dan. Dobar dan, Darkoni. Upoznali smo te ove godine prvi put. I poslednji, nadam se. Budemo videli. I vreme da se obratiš svojim glasačima, da se obratiš celokupnoj javnosti i da im kažeš zbog čega baš za tebe treba najče da glasaju i večeras i sutra. Reću ti ovako, ja sam neko ko je bukvalno ovde pao s Marsa. To sam negde od početka pričao. I negde sam imao totalno drugačiju viziju svemu ovome. I pored toga što, kao u većini situacije u životu, su me određeni ljudi, moji bliski ljudi, moja majka, moji prijatelji, u tom trenutku i devojka koju sam jako volao, molili da ne radim ovo. Išli za mnom i molili me da ne radim ovo, da ne ulazim ovde. Odrekao sam se opet u svom životu nekog, pa možda i po prvi put, svega čemu sam učen i svega kako sam živeo, da bi napravio ono što osjećam u trenutku i napravio tu odluku za jedan dan, bukvalno za jedan dan. I naravno, ne kajem se kao i ni za što u životu što se ne kajem. Od početka, kad sam došao negde ovde, mislim da nisam prezao ni od čega da bilo kome bilo šta kažem i zbog toga doživljavao da pokušavaju da me zgaze od prvog do poslednjeg dana, do dana današnjeg je tako. Borio sam se ovde sam, nisam se čoporisao među ljudima. Nije mi trebao apsolutno niko da me podrži, niti sam tražio podršku bilo koga da se borim ovde sa mnogo, mnogo lošim ljudima od najloših ljudi koje sam ja eto do sada video u životu. Da se tako izrazim nekako. I reći ću ti da sve što sam radio, radio sam iskreno. Radio sam onako kako i radim generalno u životu. Pokazao sam, mislim da sam mnogo kvalitetniji od svih ljudi ovde, da imam mnogo više kvaliteta. Bilo da sam neke pokazao, bilo da neke nisam pokazao, za to tek vreme dolazi, jer sam očigledno hteo sve ovo negde. Rekao si kada si ulazio, dobro se sećam te rečenice, u studiju. Za slavu. Cilj mi je da budem slavan i da ostavim trag. Da. Šta misliš, kakav si trag ostavio? Mislim da tek trebam da ostavim trag u životu. Mislim da je ovo početak svega toga. Kao što dobro, u životu, naravno, mlad si, dečko. Naravno, kao što sam ti rekao, bio na jednoj tvojoj emisiji, mislim da tek krećem u ostvarenju tih nekih velikih ciljeva i zato se apsolutno nizašta ne kajem i mislim da je sve ovo, kako god trenutno izgledalo, pravi korak u mom životu koji sam napravio. I da je ovako i trebalo da bude čim... Sve je onako kako treba da bude, uvek. Ja u to istinski verujem. Šta treba sad ovim putem da se oglasim? Tako je, nemoj uopšte da crveniš i da ti bude neprijatno. Ne, pa ne, pa evo ja ću ti reći, ja nijednom se do sad nisam pozivao na glasače. Evo ti prilike, i sad treba više nego ikada. Ja se nijednom nisam pozivao na glasače. Pozovi Pančevo, Južni Banat, ceo svet, izvoli. Da, nema šta, evo, čuvene Batmanke, moje. Čuvene Batmanke, porodico, prijatelji. A gusarke? Da, gusarke, pirati, bokseri, Batmani, svi. Ujedinite se. Ceo moj grad za koji nisam ni u jednom trenutku sumnjao da će glasati za nekog ovde osim mene. Prvenstveno hvala vam svima što ste me doveli do ovde gde sam sada. Ne mogu reći da sam to očekivao. I nisam, da kažem, nisam ni u jednom trenutku sumnjao u vas, ali opet kažem, nisam imao neka prevelika očekivanja. Ja sam to što jesam, Uroš Batman, Uroš Bokser, Uroš Veliki, kako su me ovde prozvali, Pirat s Dunava. A zapravo sam Uroš Rajačić, jedini preostali naslednik i nosioc svog prezimena. I nadam se da sam negde ispunio sva vaša očekivanja, možda ne sva, ali da vas nisam razočarao, da vas nisam prodao, da vas nisam izdao, ko što znam da nisam, ko što nikad i ne bi. Hvala vam puno na svemu i kad smo ovde gde jesmo, gazimo do kraja. Volim vas puno. Srećno, Uroše, i tebi. Puno sreće. I da čujemo zbog čega bi trebalo da...